Bok YouTube, evo nas u novoj epizodi. Danas ćemo igrati malo Counter Strike, da. Nadam se da vidite. Pa hajmo da počnemo, evo ćemo na ovaj server. I počet ćemo igrati. Ajmo početi igrat. Da sad ne razumijem, napisam u Counteru. Ne znam zašto mi laga. Ja sam nešto rekao, sam u Counteru također. Da, sad je ovo repetiv. Čiju. Čiju. Se ne mislim što. Bit će daily upload dok je ovo raspust, tako da znate, a poslije kada počne škola jednom ili dva put nedeljno će biti klip, da. Jaj. Ljudi, hvala vam za 11 slova. Da. Kada me likne. Će mene. Tako da sam vam to naglasio, da ne očekujte ništa. Ja sam stvarno na Counteru. Ova lik zalego. Ili možda je odsutan. Odsutni, nema prisutni. Svi su odsutni, nema prisutni. Ja. Da. Pa ja mislim da sad svi ovdje se derete. Ne znam da igraš Counter, ali ja sam vam to već rekao. Polako, ne uzbuđujte se. Ovdje smo samo malo da igramo, da pričamo. I sjećam se što ne pričam. Šalim se. Ajde da igram. Kaskora, glupak 70. Ništa mi laga jer snimamo, nema veze. Nije to puno, može se izraći. Nije se gdje. Daj. Samo se opišu. Ne vidim ovaj nišan. Hoću sam plavde. Tako. Ja, vrta baš malo. Kada lošeg skora 13. Koliko sam ja nesrećen uvijek kad imam 13. Kad 13 puta nekako imam 13 puta se imam. Mjesto sam bio 13. Mislim kada se uvjerio, to ne vjerujem. Evo tamo da igramo danas Countera. Sabe, beli ljudi, šta je danas sa njim?
ljudima u belom odelu. Da sam belci. Hello. Ja tam gledaš kameru. Gada loša svala braća moja mila. Dakle, nisam ja sam u ovoj većinom, mnogo sam u svim igricama koje sam ikad igrao. A bit ću mnogo mislim koje ću igrati. Tako da tako. Da, brate, kada su mi rade ljudi, a nema smisla stvar. Da. Hoćeš. Ovo frakso, koliko kilova imate nam do sljedećeg vi ne umrete. Ne laga mnogo, što je čudno. Ono baš mnogo laga ne laga. Epizoda će opet biti u dva dijelu, stvari ne obe. Dakle, ova epizoda će trajati više od 10 minuta. Ja znam da registrujem Bandicam, sad neki mislite, gledaj, napne da registrujem. Ali meni je lakše kad imam 2 klipa po 10 minuta, nego jedan po 20, brže se mnogo prima. Ja znam da registrujem Bandicam, ali ne želim. Dakle. Ja se nos mi svrbi. Svrbit ćeš je. Ja, belac. Sad ću da se vratim. Snimam! Nikako su da sadim, braću moja. Nisam navikao da bijem ovakve headove. Da li sam predzadnji? Tamo je neka pucnja. Just me ubiješ. Ja ne znam gdje su moji, gdje nisu moji, čoveč. Tako da evo je kraj prvog dijela ove epizode Counter Strike'a.